poznavaoci folklora znaju dobro da smo mi pobratimljeni sa Dukat Pirot. Dobili smo poziv da učestvujemo na njihovom godišnjem koncertu. Doveli smo naš prvi i drugi ansambal, pokazat ćemo se najboljem svetu, nadam se da damo podršku Dekiju i njegovim igračima. Predstavit ćemo se sa tri koreografije, igre iz Mačve, Vlaške igre i igre iz Donjeg Poništevlja.